se mene tiče, ja ne mislim da će u martu Srbija da napravi neki veliki iskorak, jer da bi napravila iskorak, ona mora da prihvati učešće Kosova na regionalnim forumima bez rezolucije 1244. Ja mislim da je krajnje vreme da razgovaramo otvoreno i iskreno. Od Srbije se traži da prizna nezavisno Kosovo. I kraj, daj više da ne pričamo u rukavicu. Daj više da ne pričamo bajke. Od Srbije se to traži. Srbija treba se opredeli hoće li to ili neće. Sa druge strane, ako je to uslov za Evropsku uniju, Srbija također treba da se opredeli hoće li ili neće. I kraj priče. Ovo je jedna bajka sa krajem koji ne znam kako će se završiti.